Oh. Joj. Dobar dan i dobrodošli u novi video. Ili ti vlog. Ili video o nekom razmišljanju. Ovaj video, ja sad opet ću da kažem, nije bio planiran. Ovo su znači neke moje misli koje se, ovo sad sam morala snimim sad i odmah što se kaže, da podelim sa vama neke misli, razmišljenja, šta, kako, gde, da li ili ne. Sad vam nije jasno ali okej. Ne znam ni kako da uopšte počnem, a da ne mislite da sam luda ili nešto. I odmah da kažem da će ovo biti neko moje razmišljanje i čisto traženje nekog saveta od vas ili nekog vašeg razmišljanja kako bi vi nešto uradili ili šta birate. Meni je svaki video uglavnom veseo i moja poenta je što snimam da to bude veselo i da vi kad završite svaki moj video, to uvek govorim, izađete bar sa nekom srećom ili sa nekim osmehom na licu kad se završi svaki moj video i da predstavljam te lepe strane i stvari života koje svi mi imamo, a možda ih negde zaboravljamo i zaboravljamo da uživamo u malim stvarima kao i ja što nekad zaboravim. Pa onda kad se desi nešto loše, onda se i ono malo ti je lepo. I ja sam isto kao i svi, nisam ja ništa tu drugačija, ali eto, trudim se da uživam u tim nekim malim stvarima i vama, eto, da izmamim osmeh na lice u nekom mom videu. Imam ja par videa na mom kanalu koji su, eto, tako kako bih rekla, misleni ili neka razmišljanja, deljenje mojih razmišljanja, pa sam onda imala i komentare: opa Milice, danas ti energija nije na nivou, šta se desilo ili nešto nam danas nisi raspoložena. I ja sam raspoložena. I ja imam, da tako kažem, životne padove, uspone, isto kao i svi. Samo što ja biram da ih ne delim tugu sa vama, nego neku sreću da bi se vi lepše osjećali, jer svi mi imamo, znači isto imam kao i svi ostali, samo je to neko, eto, moj izbor da delim lepe stvari sa vama. Ono danas što sam htjela podelim s vama, to mi se od sinoć vrti, imali smo goste neke pa smo malo razgovarali i ta tema mi je, ajde, spavala sam, nisam sanjala tu temu, ali s tom temom sam otišla u krevet i jutro sam se probudila i još uvek je tu. Znači prva misao mi je recimo tu bila negde u vezi te teme na pameti i ne mogu da, mislim ja generalno znam odgovor, ali me zanima odgovor vas. Da mi u komentarima pišete vaše mišljenje. Ajde, ovaj video vas neću pozvati da kažem subscribe. Ovaj video ću da vas pozovem i ko nije subscribe i ko jeste, bez obzira da mi ostavite komentar i neko vaše razmišljenje, ovo što ću vas ja danas pitati. Znači, sasvim prosta neka tema. Na primjer, imate neku ideju za nešto. Znači, neću biti konkretna, bit će to sve negde u vazduhu da leti, neće biti konkretnih nekih primjera, ali ćete razumeti. Znači, imate ideju za nešto šta bi mogli da radite, vi ne znate da li to uspeva ili ne uspeva i šta ta ideja donosi. Znači, ideja je dobra, nema loše namere nikakve. I tu ste ideju razradili do onih najsitnijih detalja ste razradili kako bi to trebalo da izgleda. Sve to može da se sprovede, znači ništa nije nemoguće. Jeste teže i treba više ulaganja, treba više truda, znači ulaganje u smislu vremena, truda i nekih drugih nematerijalnih stvari. Ali ideje, znači vama je ta ideja odlična. Vi ste znači to zamislili da tako treba to da izgleda, da se to tako odradi. I šta trebate sve da uložite, koliko trebate se žrtvujete, vremena i ostalih stvari nematerijalnih za to. Pa i materijalnih, ali nebitno. Znači ovdje materijalno uopšte nije bitno u ovoj temi. I znači ide se neki duži put, teži put i vi ne znate da li ta ideja kad je sprovedete, znači možete da je sprovedete vrlo lako uz malo da se potrudite, malo više, nebitno. Vi ne znate šta vama donosi ta ideja. Ona je vama super, vi kad je sprovedete, vi ste zadovoljni s tim, nema nikakve greške i to, ali ne znate šta vam donosi. I put je dug. Duži i malo teži. E sad, ako bi tu ideju malo modifikovali, nešto malo ovdje popustili, nešto malo izmenili, ali i to malo je vama mnogo, jer vam se ne slaže sa onim što ste vi zamislili,
Znači, modifikujemo je i približimo jer znamo da je to pitkije. I mi znamo da će to doneti više. Kada tu drugu, znači kada modifikujete tu vašu glavnu ideju, malo spustite neke kriterijume, znači spuste se kriterijumi, lakše je za sprovesti je, malo je lakše za sprovesti je, lakše je za ubuduće za ostvarivanje te ideje ako se ponavlja, ali to nije onaj standard koji ste vi vama u glavi zacrtali. Znači, to je vaš standard. Opet kažem, sad verovatno će neko misliti u ovom videu da sam luda, jer neću da konkretno izgovaram ništa, ali nadam se da će vas, ne znam koliko, da razume šta govorim. Znači, uzmete tu što ste imali tu ideju sa tim svim standardima, vašim nekim, sami sebi se postavili visoke standarde. Ako tu ideju, znači, preradite, spustite standarde, bude lakše, put bude kraći, bude mnogo više univerzalna, dopire lakše i znate da će ishod biti, znači, relativno znate da će ishod biti bolji nego prva. Stvari, da li znam? Mislim, ovo je meni, eto, ja sad delim neke svoje misli s vama koje, opet je to negde neopipljivo i ne zna se šta je. Vi po nekom iskustvu znate da će ona doneti nešto. Znate da će doneti nešto. U materijalnom smislu, u svakom drugom smislu. Ali za onu prvu znate da ima kvalitet, da ima standarde, ali ne znate šta vam donosi. Zašto se odlučiti? I kad se onda posle osvrnete i kažete ja sam to uradio, ok, ni ova druga kao ideja koja je modifikovana, spušteni standardi, nije ona loša. Znači, nema tu ničeg lošeg, nemoralnog ili ne znam ja čega. Ali kad se okrenete i pogledate i kažete ok, ovo radi, ovo donosi, ima, da kažem, taj feedback. Znači, neću ništa da ono sad kažem, ima dobiti. Ali to nije to što ste vi zamislili prvenstveno. Vi jeste zadovoljni, to je sve super. Lepo to izgleda, ali to nije ono što ste vi sebi zacrtali. Na šta se pristaje? Da li idemo na sigurno? Sad sigurno koliko u današnjem svetu može nešto biti sigurno, ali recimo sa nekim predznanjem da će doneti nešto. Iako je lakše to odraditi, ili se držimo svojih standarda i radimo to po svaku cenu, pa vidiš, ne ide, ali kad se osvrneš na tu ideju i na to tvoje što si uradio, na to što si sproveo, da si ti u svakom slučaju zadovoljan i da kažeš ok, nije imalo odziv, nije imalo dobrobit zato što neko nije prepoznao. Znači, koji put biramo? Da li biramo teži put i gde ne znamo šta nas čeka, šta dobijamo za uzvrat i za to naše, ali svakako kad ga pređemo i kad se okrenemo i pogledamo taj put, mi kažemo, pa dobro sam ja ovo prešao i ovo super je, super sam ja to sve završio. Ili biramo lakši put, na kraju koga znamo da će biti, da nas nešto čeka. Ne znamo šta, ali znamo da će nešto biti. Za ovaj prvi ne znamo. Ne znaš šta te čeka. Ni da li će biti nešto ili neće. Ali ti ga prelaziš, onako dug je put, teži. Ili biramo ovaj lakši, gde znamo da će nešto biti. Na kraju puta kad dođeš do cilja, pa dobro, ima nešto. Bronzana medalja ili nešto. Nebitno, ali znaš da te nešto čeka, sigurno. Ili zahvalnica što si učestvovao uopšte na tom putu. To mene zanima. Zanima me šta biste se odlučili i zanima me, ok, odlučio sam se na to zato što moram, jer idem na taj put da bi dobio nešto. Znači, život mi primorava da idem tim putem, ali da mogu i da imam uslova, ja bi išao težim. Znači, zanima me vaše razmišljanje na tu temu. Da li ste nekad razmišljali? To i kad imate u životu, kad vam se desi neko što kažu raskršće i sad idete do nekog istog cilja, da li birate lakši put ili birate onaj teži? Ili ne znam kako da objasnim. Nadam se da ste me razumeli. Svakako, ovo što vas pitam nije to za bez veze. Znači, nosim se s nekim mislima i sa nekim idejama koje želim da ostvarim u životu.
Znači da se ne ostvare. Nema tu, ulog nije materijalan. Ulog je samo vreme, generalno, koje jeste dragoceno i vrednije nego materijalno, ali kažem, nemam bojazan da ću mislim, živimo u materijalnom svetu, niko bez materijalnog ne može da se živi. To da se razumemo odmah. Ali mi nije ulog da ću da ugrozim školovanje svoje dece, svoju egzistenciju ili nešto. Znači, nemam bojazan uopšte da ću da izgubim. Znate, ko ne reskira, taj ne dobija. Ne. Okej, i da izgubim, ništa ja generalno nisam izgubila. Nema tu gubitka nikakvog. I nema uloga nikakvog sem vremena i neke discipline. Ali me najlakše, recimo, ja idem prema ovom težem putu. Gde ne znam šta me čeka. Ne znam šta će mi doneti ta ideja. Da li će to uroditi plodom, što se kaže, ili neće, ali ja naginjem ka tom težem putu nego ovom lakšem. Ali me zanima šta vi birate. Bez ikakve... Znači, nema osuđivanja koliko ljudi izabere lakši put i znaju da će biti nešto, pa nešto. Pomalo bit će neke dobrobiti. I to je sasvim normalno. To je meni sve okej. Ali ne znam da znači vas, konstatujem što se kaže, da li odustati od svojih, ne principa, ali kriterijuma, da li se stopiti u masu i dobiti isto što i masa ima, ili biti jedinstven bez znanja da li ćeš imati neku dobit ili ne, da li će to imati, da li ima isto mišljenje kao što ste i vi. Ja se nadam da me razumete u ovim mojim nekim dubokim mislima. I kažem vam opet, sve ovo o čemu pričamo danas ćemo pričati verovatno i malo kasnije, pa ćemo se osvrtati na mene ovako ludu u ovom videu. I onda će verovatno biti sve jasnije i neću izgledati verovatno kao baš toliko luda. Nadam se. Znači, sad me najviše zanima da mi vi kažete šta birate. Da li se žrtvovati više za nešto ne znaš šta je ili ići lakšim putem gdje znaš da te nešto čeka na kraju. Vrtela sam sad u krug, verovatno kroz celu ovu priču sam vrtela sve neke iste reči i verovatno će biti u komentarima vrtiš u kruga, ništa nisi rekla. Mislim, pokušala sam da objasnim nekako da objasnim, a da ne kažem o čemu se radi. I jednostavno da čujem vaše mišljenje. Znači, teži put i ne znaš šta je na kraju, ili malo lakši put, znači malo lakše, ne kažem skroz lak, malo lakši put i znaš da te čeka nešto. Kao na primjer, i to mi je jutro spalo na pamet, kao na primjer da nekom nudite limunadu bez šećera, bez ičega, jer je zdrava i recimo puna vitamina C. Mislim da je ovo dobar primjer. Da je neko popiće od 100 ljudi, popiće 20, jer je gorka i ne možete, jak je limun i ne može da se pije. Ili da nudite limunadu sa puno šećera koja isto ima isto ima vitamina C, ali ima u sebi i tog nekog i šećera i onoga što nije dobro. Popiće, ne da nudite, da prodajete. I da bude malo jeftinija nego ova čista limunada, pa kupit će je 80 od 100 ljudi, pretpostavljam. Znači, da li idemo na ovo ili ćemo da se držimo tog nekog standarda, ok, nudim ti zdravo i to je to što ti ja nudim, pa nek vas je 10-20, bolje nego da vam dam uz vitamine C i šećer i zaradim više novca. Mislim da je ovo recimo neko dobro poređenje. Pisat ćete mi u komentarima šta mislite o tome. I imam još jednu temu za vas. Nju ću kratće malo da obradim, da vam izložim, a to je sljedeća. I druga tema koju sam htjela da obradim s vama, ne da obradim, nego čisto da postavim pitanje, kraće će biti nego ovo moje prvo dvoumljenje koje sam imala. Znači, generalno, mi ljudi sa Balkana iz bivše Jugoslavije smo naučeni da živimo, preživljavamo, da se borimo iz nemogućeg, da izlačimo moguće. Znači, jednostavno smo tako vaspitani, tako nas je život vaspitao, naučio. Znači, sa svim nekim, ja uvek kažem da ljudi sa Balkana koji su prošli šta su prošli, ja manje jer sam mlađa, neki više zato što su stariji i jednostavno
živjeli na nekim drugim mestima, a negdje sam ja živjela, ja sam to najmanje i osjetila generalno na svojoj koži. Ali sam prošla kroz to nešto i to nam je nešto usađeno, što kažu, neko nepisano pravilo, neko nepisano roditeljstvo, gdje nas roditelji sami kroz svoje primjere uče kako se živi i preživljava i bori za nešto. I kada mi tako odgojeni i da ne upotrijebim neku, ne znam ni koju bi reč, kad smo tako vaspitani, kad smo naučili na taj stil života da moraš svaki dan da se boriš za život, za dobro, za sve. Znate i sami o čemu pričam. Kada dođemo u ovakvu neku zemlju kao ja što sam došla u Kanadu, gdje toga nema, gdje to nije potrebno ni na trenutak, jer nisu prošli ono što smo mi prošli. I kad im pričaš, oni ne mogu da te razumeju jer nisu prošli kroz to, jednostavno ne osjećaju. Mogu da te saslušaju i da razumeju do negde, ali ne mogu to da osjete i ne možeš kriviti nikog jer nisu prošli kroz to i ne znaju šta je to. I mi koji smo, znači, da ne kažem bolji, sposobniji za 200% nego što su oni. Konkretno ja pričam za sebe u Kanadi, gdje možemo vrlo lako, znači konkurencija nam je skoro ravna nuli i jako niska. Što se tiče tog nekog života i umeća življenja i u teškim uslovima i u dobrim, da li se isticati sa tim, da li sebe stavljati u prvi plan i pokazati, na primjer na poslu, ja to mogu i ja mogu da radim 12 sati, ja mogu ovo, ja mogu ono. Da li se isticati, iskoristiti to i biti uvek na raspolaganju nekom da računa na tebe, ne da računa, nego jednostavno to već prelazi u ono kao, pa ona će. Ona to može i to njoj nije teško i ona je pokazala da to može. Da li se tako postaviti ili, znači ovo eto recimo konkretno na poslu, ili ćutati, raditi svoj posao, pokazivati rezultate, raditi malo preko onog što treba da radiš, znači malo, čisto znači biti bolji od onoga što ti je zadato da uradiš i čekati neko vreme da te neko prepozna. To me zanima, znači to me baš zanima, da li juriti, na prvu sve pokazati i naravno sebe trošiti uz to, nije to bez... Znači, truditi se i oni će znati da si ti tu, ali to već prelazi u ono stadijum da si uvek tu za njih i da se to podrazumeva. Ili stajati negdje skroz u pozadini, raditi svoj posao, biti neprimetan što se kaže i čekati svojih 5 minuta kad nekom baš zatreba, kad ovaj što se isticao ne može jer se istrošio, ne može više, kad neko neće i onda da te neko otkrije i da kaže, pa ona je dobra i na nju možemo da računamo ili i ona zna. Nije ni ona, eto, da ne zna ništa. To me zanima, samo vaše razmišljanje o tome. To bi bilo to što se tiče današnjeg videa. Nadam se da vas nisam udavila. Nadam se da će neko možda da se zapita. I eto, jedino što mogu da vam kažem jeste da mi pišete komentare i jako me zanimaju, ali da poslušate video i da čujete o čemu pričam. I napišite mi komentare, izbore. Znači ovdje nema pogrešnog izbora. Ovdje ništa nije pogrešno, ništa nije nemoralno. Koji god put da se izabere u oba ova primjera. Ali me zanima šta vi birate. Eto, iskreno da napišete. I nadam se da vam je ovaj video ok. Ja sam morala ovo da snimim. Eto, čisto da podelim i da vidim šta ljudi misle i šta biraju. Hvala vam na gledanju i vidimo se u nekim novim avanturama, nekim novim razmišljanjima, pogledima na svet i ne znam čemu sve još šta nas čekuje. Opet zavisi od vas, od vaših komentara i da li vam se ovo svidjelo i da li uopšte volite ovakav tip videa. Ostajte dobro i vidimo se u sljedećoj prilici. Ćao!